Dobar dan i dobro jutro i magičan i ugodan dan želim. Da vidim da li ste se skupili ovde danas. Rekla sam pijemo kafu u svega 15 minuta, da se družimo danas zajedno, dugo nismo. O čemu je reč? Reč je o pisanju i o upotrebi pisanja u radu na sebi. Znači koristimo pisanje kao alat. Ono što bih vas zamolila samo da mi neko kaže da li se dobro čujemo, ja se nadam da se dobro čujemo, a za one koji su prvi put na mojoj stranici, evo ukratko da se predstavim, moje ime je Jelena Stefanović, ja sam po zanimanju producent, inače sam pisac, umetnik, slikam i bavim se ličnim rastom, razvojem, znači držim edukacije, pravim programe, koji su uglavnom online na svu sreću, a neki glavni cilj u svemu tome jeste pokretanje, otključavanje kreativnih potencijala, što većina vas koji me već duže vreme prati zna da stalno izbacujem nešto novo i da je svaki program na neki način i jedinstven i originalan, autentičan, u tom smislu neponovljiv. Tako da, ono što bih vas sad negde ono i podsjetila, pre 2 godine beše letnja čarolija koja je izazvala vrlo velike promene u individualnim životima, a i na kolektivnom planu. Tako da ovo sada što spremam, pošto znate da me neko vreme malo nije bilo, kao i svaki umetnik mora malo da se povučem i da malo nađem neku inspiraciju. E, ovo sada što sam spremila za vas kreće od februara meseca i zaista je ona bustovana energija, ona koja nam je i potrebna. Naravno, reč je o pisanju, zato što znate koliko insistiram na pisanju i prva za sebe mogu da kažem da mi je tokom svih ovih godina života praktično pisanje, ali ono zaista spasilo dušu iz pakla, tako da u tom smislu pisanje je definitivno alat za rad na sebi, za isceljenje duše koji nam je svima dostupan i koji leči dušu, koji raščišćava sve one neke konfuzne misli i tako dalje, ne košta. E sad jedini problem nastaje što većina ljudi tu negde ima ili određene blokade ili određene neke stavove i gledišta u fazonu ja ne umem da pišem, ne znam kako da počnem, ili nemaju određenu disciplinu, pa onda krenu, pa stanu, pa krenu, pa stanu i tako dalje i tako dalje. Evo, upravo to i jesam negde najavila za ovaj današnji live, da vidimo kako to sve može da se prevaziđe. Jer je greota to ne iskoristiti. Dakle, hajde prvo ovako da kažem, znači zbog čega nam je pisanje važno? I šta pisanjem uopšte kad kažem da je alat za rad na sebi, šta možemo mi da postignemo na taj način? Prva stvar što mnogo lakše možemo da radimo na ciljevima našim. Znači, ciljevi, ja samo da vidim da li se mi dobro. Znači, da li može neko da mi napravi, napiše neki komentar da vidim da li se dobro čujemo. Pošto ja ga ovde iz nekog razloga ne vidim. Ali nema veze, ajde uzdamo se u tehniku, ako ništa drugo ponovit ćemo. U svakom slučaju, znači, pisanje koje bukvalno možemo da koristimo i za rad na našim ciljevima, znači to je ono što je prva stvar, naši ciljevi, gde ako ih ne postavimo, a poznato je da su i mnogi biznismeni takvi da ono kad pregovaraju o nekom poslu ako niste zapisali to što hoćete zapravo smatra se da ste vrlo neozbiljni u tom. Ok, super, hvala Vasko puno, baš mi je drago, hvala za povratak. Dakle, znači kad radimo na ciljevima neko ko pregovara sa nama o nekom poslu, ako to nismo zapisali šta mi hoćemo, on će kaže ti nisi ozbiljan uopšte u celoj toj priči. Prema tome, ja s tobom neću da poslujem. Dakle, da bismo zapravo stvarno pokazali koliko smo ozbiljni u toj nekoj našoj nameri da nešto uradimo i promenimo,
papir i olovka su glavni pokazatelji da je to zaista tako. Druga stvar gde nam pisanje može pomoći je upravo isceljivanje, odnosno isceljenje emocija, isceljenje duše. Lakše sagledavamo zašto nam se neke stvari u životu dešavaju. Prema tome, u tom smislu možemo da radimo i na određenim odnosima i na određenim situacijama, posebno na onima koji nam se ponavljaju i koje pre svega izazivaju burne reakcije ili možda preterano burne u odnosu na ono koliko bismo u nekoj normalnoj situaciji reagovali, u stvari šta je normalno, šta nije, upravo kroz to pisanje negde i saznamo, tako da to ono što ja zovem, a i već znate i neki od vas su to probali, program pisanje i introspekcije i radionice koje držim, gde se zaista mnogo toga promeni odmah nakon primene tih nekih interesantnih pitanja i pisanja sebi, drugima sa kojima imamo problem, unutrašnjem detetu i tako dalje i tako dalje. I treća stvar koje gde možemo da koristimo pisanje je upravo kreiranje određenih situacija, šta je to što bismo želeli i u tom kontekstu mogu da kažem da zapravo imam onaj program, to je onaj drugi koji imam, napiše svoju novu životnu priču vezano za pisanje, gde zaista iznenađujuće u nekom trenutku do koje mere mi ne postavljamo sebi pitanja šta uopšte hoćemo, u kom smeru idemo, nego maltene kao da onako tumaramo u toj svakodnevici bez da se preispitamo. Prema tome, to su tri stvari koje su negde da kažem šta nama pisanje može da učini i gde može da nam pomogne na koji način. Znači, koliko vidite, to su već vrlo značajne sfere i oblasti života. E sad, šta je tu bitno kada krenemo da pišemo dnevnik? Vrlo često mi se dešavalo da čujem. Ja nikako da sednem. Kad god hoću da sednem, imam problem. Ili sednem, ali ne drži me mesto ili ne znam šta da pišem. Kao da postoji neka blokada. I onda ljudi tu vrlo često odustaju. Moj neki odgovor na sve to je upravo da koliko god imate tih blokada i otpora, to zapravo pokazuje koliko ti neki mehanizmi odbrane koje smo razvili rade protiv nas, nekada su radili za nas, a sada rade protiv nas, gde zapravo izbegavamo to neko suočavanje koje nam je ključno da bi došlo do promene. Prema tome, da bismo savladali te blokade i otpore i mehanizme odbrane i ostale mehanizme koji su se tu aktivirali, neophodno je opet, kao što rekao juče u najavi, tri stvari da znamo. Jedna je jasan cilj u kom smeru idemo. Znači sad sednemo da pišemo dnevnik i zbog čega smo seli. Znači da li smo seli da se viška sadržaja ratosiljamo, pošto kada pišemo, a potpuno onako bez ikakvog smisla, zaista sav taj višak sadržaja odlazi, ili smo seli da razrešimo sebi neku situaciju, imamo problem, na primjer, sa nekim na poslu ili tako nešto, onda smo seli da vidimo zbog čega nam se stalno javlja takva situacija, zašto stalno reagujemo na određeni način. Znači, to je ova prva stvar što se tiče tog te jasnoće, znači u kom smeru idemo. Druga stvar što nam je tu bitna jeste ta jasna namera i odluka. Znači, kada nam se javi taj neki izgovor zbog čega nešto ne treba, mi tada, baš u tom trenutku, treba da ga prevaziđemo. To je druga stvar. Znači, da doslovno naredimo sebi da uprkos svim izgovorima ćemo biti tu za sebe i da ćemo sesti i uraditi to što smo samima sebi obećali, a to je jedna jako bitna stavka gde se većina ljudi negde saplete. I treća stavka u celoj toj priči jeste ta disciplina. Krenemo da pišemo dnevnik, 3-4 dana ide, to sve super, tu već nama imamo neku lakoću i onda, šta se onda dogodi? Prestanemo, zaboravimo. Disciplina i istrajnost, pa na neki način i upornost, to su zaista vrline na kojima treba raditi. Prema tome, svaki put
opet kada nam se javi ta neka, da tako kažem, neka blokada ili neki otpor, upravo tada treba da budemo budni, prisutni, da kažemo ok, opet se negde nešto buni, hajde da vidim zbog čega se to buni, koji su to izgovori i hajde da to promenim, da zaista sednem uprko svemu tome i da uradim ono što sam sebi obećala. Dajte sebi neke izazove. Mi smo u onoj letnjoj čaroli radili izazov 21 dan. Svaki dan ste bili tu. Hajde sada, dajte sebi izazov da narednih nedelju dana svaki dan pola sata pišete dnevnik. Danas radite na ovome, napravite sebi raspored. Danas radite na situacijama, sutra radite na oslobađanju viška sadržaja ili kako već to rasporedite, ali poštujte to što ste sebi zadali. Onda obično se pojavite, ovo me treba ovo, ovo me zvao, ovo me prekino i ne znam ja šta, vi to onda upravo treba da prepoznate kao te otpore i da u datom trenutku reagujete i da kažete ne, ja sam ovo sebi obećao i to ću da uradim. I to je to. Znači, to su načini kako se to prevazilazi. I zaista kažem, pisanje je tu, ali doslovno ono blagosloveno, bukvalno, zato što svašta nešto osvestimo, prevaziđemo, energija nam je potpuno drugačija, tako da zaista, mislim, kažem, dostupno je svima, samo je stvar jeste li voljni, ali nije samo stvar ni voljnosti, nego je stvar što većina ljudi ne shvata značaj toga. I nije bez veze što postoji i terapijsko pisanje, postoji jedna jako važna stvar kada se družimo sa papirom, pošto je čoveku definitivno negde najvažnije da bude iskren i autentičan, a da ga onaj koji ga sluša prihvati i da ga ne osuđuje, i to je na neki način uslov da bismo bili iskreni. Ako mi hoćemo da budemo iskreni, a znamo da će taj neko da reaguje sa osudom, prekorom, kritikom itd., prosto izgubimo tu negde volju da budemo iskreni, onda krenemo neke izgovore da smišljamo i slično. Međutim, papir trpi sve, ne kaže se bez veze tako. Prema tome, u tom kontekstu, sve što stavimo na papir, ono najstrašnije, najružnije, jednostavno tu ostaje, a kada to uzmemo da pročitamo za 3 dana, sama naša perspektiva se već promenila, već smo se oslobodili tog naboja i već drugačije reagujemo na to, ne dajemo značaj koji smo davali, niti nam je to negde toliko bitno, važno kao što nam je bilo ranije. Znači, potpuno ono što bi se reklo, našim žargonom iskuliramo potpuno i ono, Bože, ne znam zbog čega sam se ja to nervirao, nervirala i tako dalje. Ja sad samo dajem ovako neke primere, moram da pogledam moj podsjetnik. Ono što bih ja vas pozvala, iskoristila priliku da najavim, pošto kažem, nije me bilo neko vreme, videli ste na Instagramu šta radim i dalje je praznična doza svesnosti u toku, šaljite mi vaše pitanja, mada ja kažem ne mogu ni ovo da obradim što mi je pristiglo, bukvalno bi trebalo 3 videa dnevno da izbacujem. Tako da, ono što se tiče programa, za sve članove centra, šta to znači centra? Centar za kreativni umetnički lični razvoj je udruženje gde se bavimo upravo edukacijama, ličnim rastom i razvojem i upotrebom tih nekih umetničkih i edukacija i kreativnih načina, jel, izražavanja u radu na sebi. I sve te edukacije su kroz članarine, znači za članove centra, vrlo povoljne i pristupačne svima, kontinuirani rad je u pitanju. Dakle, šta sam ja to smislila? U februaru mesecu, znači sećate se letnje čarolije kako je to izgledalo, u februaru mesecu pravim zatvorenu Facebook grupu. Imamo mailove, imamo Facebook grupu zatvorenu i svaki dan na isti način kao što je bilo u letnoj čaroliji dobijate zadatak za taj dan. Znači, praktično dobijate vodstvo u pisanju dnevnika. Svaki dan novi zadatak, novo pitanje, a znate koliko su pitanja moćna i šta sve mogu da pokrenu i kako možemo da osvestimo određene stvari. Prema tome, svaki dan novi zadatak, u pitanju je zatvorena Facebook grupa, radimo online, znači ako radite ujutro ili radite popodne, ništa ne znači to zato što sav materijal
ostaje u grupi, uključujući i te zadatke, a i live treninge koje ćemo imati minimum jednom nedeljno, onda kada se onako zajedno dogovorimo i kada vidimo gde smo stigli i gde smo šta osvestili. Pored toga, znači dobijate to vodstvo, dobijate kontinuirani rad, cena je kao i ona magična jutra, članarine 30 eura, odnosno 3.500 dinara za ceo mesec, kao da idete negde na ples ili na jogu. Otprilike to je, ono da kažem, neko merilo. Između ostalog, materijal vam je sve vreme dostupan, a pored svega toga imate i grupu podrške, zato što u tim grupama je uvek mnogo dobra energija, svi se međusobno nadopunjuju i zaista je naš napredak mnogo brži kada radimo tako grupno, kada nam neko drugi kaže nešto što mi sami pokušavamo da vidimo, izučimo, izanaliziramo godinama unazad, pa se vrtimo u krug, pa sve vreme ličimo kao onaj pas što samom sebi jurca rep sve vreme. Tako da, taj program krećemo 3. februara, radimo ceo mesec od ponedeljka do petka. Subota i nedelja su nam ono da nam se ohladi glava i da se poslože neke stvari. A ono što mogu da najavim, evo čisto da iskoristim priliku, mada već probijamo termin koji sam planirala, jeste, pa prosto prenesite tamo, što bi se reklo, kome znate da bi to bilo na korist, evo sad javno da podelim to sa vama. U martu mesecu, pošto neki od vas i znaju da radim na tom projektu neko vreme, zove se Vodič kroz odnose sa bivšim muževima. Onaj ko je čitao moju autobiografsku knjigu zna moju životnu priču, pa sad u kombinaciji sa svim tim stvarima na isti ovaj način kao što ćemo raditi magični dnevnik u februaru, tako ćemo raditi u martu Vodič kroz odnose sa bivšim muževima. Zbog čega? Zato što je rad sa bivšim partnerima, znači kada radimo na isceljenju tih odnosa, nešto što nam je jako, jako važno za celo naše biće, jer to je bukvalno košnica nečega, niskog samopouzdanja, prekora, osuđivanja, nepoštovanja, prebacivanja, nerazumevanja, netolerancije, zatezanja odnosa, nemanja zdravih granica i svega ostalog, to je zaista jedna košnica. Prema tome, može biti na korist i drugima, znači i koji jesu u nekom braku, bračnoj zajednici ili partnerskom odnosu, može biti i nekom drugom na korist ko se leči od nekih drugih odnosa, jer ćemo kroz to obraditi sve i svašta, a kažemo, posebno je aktualno za one koji imaju bivše partnere i probleme u životu sa njima. I konačno u maju, isto i to da najavim, pa da brišem svako na svoje radne obaveze, imamo retreat jedan na Divčibarima, kao što smo imali i prošle godine u maju mesecu, gde ćemo raditi emocionalni kolaž i pisati novu životnu priču, tako da svako i ko je prošao taj program može slobodno da dođe, ja svake godine, a nekad i češće, radim upravo na tome i sebi postavljam različita pitanja i obnavljam i korigujem tu svoju životnu priču, jer čovjek vrlo lako sklizne u rutinu, a rutina guši, davi i ubija. E tako, dragi moji, to bi bilo sve za danas od mene. Ugodan dan želim i pozivam vas da se priključite ovom programu od februara. Biće mnogo dobro druženje, ko je bio u letnjoj čaroli vrlo dobro zna o čemu pričam i kako to izgleda i koja je to energija. Tako da priključite se. 3. februara krećemo, prijave su već počele, umetnikduše@gmail.com. Volim vas puno i vidimo se vrlo, vrlo brzo. Pozdrav!